Dragana Kovačević je rođena 25. septembra 1959. godine. Diplomirani defektolog, logoped i surdopedagog, član društva defektologa, predsednik Suda časti, potpredsednik Udruženja za osobe sa Downovim sindromom, aktivista u Volonterskom centru za pomoć osobama sa autizmom i intelektualnim smetnjama, aktivan član evropske mreže HIPEN, gestovni prevodilac za osobe sa oštećenim sluhom, direktor škole sa domom za učenike oštećenog sluha i govora Kralja Aleksandra u Jagodini. Predstavnik je škole u Strasburu 2013. godine i učešće na stručnim konferencijama u Trstu, Nantu i Levoči. Potpisan protokol o saradnji sa školom dr. Dorak Bela u Budimpešti i školom Partenije Zografski u Skoplju. Formirala je volonterskog inkluzivnog tima za podršku učenicima u redovnoj školi. Dobroveče, dragi gledalci televizije Hram. Naš večerašnji gost je Dragana Kovačević, defektolog. Dobroveče, Dragana. Dobrodošli. Dobroveče. U naš studio. Hvala. Najpred da vam se zahvalim na pozivu. Izuzetna mi je čast da večeras predstavim sebe i svoju struku, sve svoje kolege. Da, eto tako. Započnemo sa ovom temom koja je, čini mi se, još uvek dovoljno neistražena i nije se dovoljno govorilo o ovom problemu o kome ćemo večeras govoriti. Direktor ste škole Kralja Aleksandra I. Karađorđevića. Šta bi mogli da kažete o istorijatu te škole? Mi smo nekad bili praktično gledajući u korak sa modernim svetom. Inkluzija, pomoć ometenima u razvoju je bila još ima koren u 19. veku. Jeste, u pravu ste. Možemo da se pohvalimo da je Srbija uvek bila jako napredna po pitanju odnosa prema osobama koji imaju neke probleme. Obično se kaže da je stepen razvijenosti jedne države, ogleda se u tome kakav je odnos prema osobama koji imaju probleme, osobe sa smetnjama u razvoju, prema starim licima. Mogu vam reći da je tradicija defektologije i pomaganja nevoljnima, kako se tada pričalo, jako dugačka. Posle Prvog svetskog rata svi naši ranjeni borci, ratnici, su završili u Bizerti u Tunisu. Da. Oni su tamo lečeni, tako bila dobra klima, dobri uslovi i onda su ih polako vraćali u Srbiju. Naravno da je tu trebalo sada obezbediti kadar koji će raditi sa slepima, sa gluvima, sa jednostavno ljudima koji su imali probleme. To su začeci i koreni defektološke teorije i prakse u Srbiji. Kralj Aleksandar I. Karađorđević je napravio školu, eto, gde ja radim već 30 godina i direktor sam. Koliko ima kontinuiranog rada ta škola? Škola je radi od 1928. godine, permanentno, i to je najstarija državna ustanova za pomoć osobama ometenim u razvoju, posebno osobama sa slušnim oštećenjem. Kažem, koreni defektologije su jako dugi i imamo jako dugu tradiciju. Mogu vam reći da je u školi Kralja Aleksandra I. u Jagodini su zabeleženi, da kažem, i počeci uopšte defektološke misije, logopedske prakse. Mi kažemo da je tu bila materinska škola. Defektolozi iz čitave Evrope su dolazili tamo i obučavali se. To je, a u Tunisu su lečili ljude, ogluveli od artiljerijske paljbe? Jest, od artiljerijske paljbe, kažem, sve te ranjenike su tamo lečili lekari, ali kao što je i defektologija. Znači, mi nastupamo onda kada se dijagnostikuje, kada se neko stanje, kažem, medicinski izleči, mi smo u stvari neko ko je rehabilitator. I onda mi preuzimamo stvar u svoje ruke i radimo sa osobama koji imaju bilo koji problem. Hrišćanski je pomoći ljudima ometenim u razvoju.
vi vrlo uspešno školujete, imate profesionalne inženjere, profesionalne, imate odsek za hortikulturu, odsek za pekare, da, odsek za frizere i odsek za grafičke radnike. Da. Da kažem, mi u Srbiji je rad, kažem, specijalna edukacija, rehabilitacija jako razvijena. Imamo razvijenu mrežu da otprilike svaki veći grad ima ili školu ili bilo kakav rehabilitacijni centar i vrlo se ovako uspešno radi sa decom. Ono što bih ja istakla, to je da apel roditeljima da kad god primete da nešto sa detetom nije u redu, na najranijem uzrastu, da se jave svom pedijatru, psihijatru, bilo kakvom lekaru za tu prvu pomoć. Što se ranije otkrije bilo kakav problem, sve je bolja mogućnost za rehabilitaciju. Mi to zovemo defektolozi zlatno vreme rehabilitacije i ne smemo da dozvolimo da to prođe. Kažem, to je jedan apel roditeljima. Ne treba čekati da stanje samo po sebi prođe, da, ne znam, progovorit će pa je u 4-5 godina, znači nikako. Mora se ozbiljno pristupiti. Kada već dođe do nekog problema oštećenja, onda, naravno, postoje specijalne škole u koje deca idu. Specijalna škola u današnje vreme radi sa istim nastavnim planom i programom, kao i redovna, s tim da mi radimo individualno obrazovne planove, ali mogu vam reći da je prednost specijalne škole zato što se radi sa malim brojem učenika, gde vi prosto svakom detetu možete individualno da se posvetite i da taj individualni obrazovni plan sprovedete u delo. Inkluziju ste malo čas spomenuli. Inkluzija je jedan dobro smišljen projekat, ali, nažalost, nije zaživao u potpunosti. Prosvetni radnici kao da imaju, izvinite, prekidam vas, Dragana, samo da prosvetni radnici kao da imaju mali otklon, tako da kažem, jednu rezervu prema inkluziji. Inkluzivna nastava kaže da im donosi probleme. Se to tiče možda sklerotičnih naših institucija školskih ili... Pa dobro, ja kao predstavnik sistema ne smem da budem mnogo kritična, ali reći ću vam suštinu problema. Inkluzija je proces koji podrazumeva dobru pripremljenost i roditelja, i redovnih škola, i specijalnih škola, i defektologa koji rade u školama. Šta to znači? Odlično je ne praviti segregaciju, ne stavljati mnogo osoba sa smetnjama u razvoju na jedno mesto, jednostavno potpuno ih isključiti iz spoljašnjeg sveta. Dobro je da oni budu inkorporirani u društvo, u škole, da budu dobro integrisani. Ali vi pre toga morate mnogo toga da pripremite. Vi morate da pripremite školu, znači da pripremite nastavnike, da ih edukujete i da ih osnažite za prihvat nečega što je sasvim drugačije. Zatim, roditelji, naravno, kao i svaki roditelj, najmanje voli da mu dete bude na taj način obeleženo, ide u specijalnu školu. Znači, samim tim zakon dozvoljava da dete ide u redovnu školu i roditelji su to zdušno prihvatili i poveli svoju decu u redovnu školu, nadajući se da će tamo dobiti ono što njihovoj deci treba. Ali to se, nažalost, nije desilo. Postoji veliki otpor, zato što nastavnici jednostavno nisu osnaženi, nisu edukovani. Postoji otpor vršnjaka koji nisu, znači, deca u odeljenju nisu dovoljno pripremljena da će im doći drug koji je drugačiji od njih, a vi znate, deca su surova. Onda dolazi do velikih frustracija dece sa smetnjama u razvoju i jednostavno to nikom nije dobro. S druge strane, imate specijalne škole gde su se ljudi već školovali, koje su pripremljene sa bogatom asistivnom tehnologijom, sa svim onim što je najsavremenije i što može deci da pomogne. To bi sada trebalo, da kažem, da ostane prazno. Defektolozi se plaše da će ostati bez posla i u celom ovom zamešateljstvu nikom nije dobro. Mi imamo trenutnu situaciju da su učenici koji su pošli u redovne škole, vraćaju se u naše škole, prošle 5-6 godina, prošlo je ono što sam rekla, zlatno vreme rehabilitacije, oni dolaze
sa frustracijama, sa produbljenim problemima. Kažem, nešto se mora uraditi. Mi stalno obaveštavamo i apelujemo na stručnu javnost da jednostavno stvar ne sme više da se prepusti ovako stihiji. Dobro je zamišljeno, ali jednostavno nije došlo do pune realizacije. A ono što ja mogu da vam kažem, pošto imam zaista puno iskustva, 30 godina, zatim provela sam puno vremena u inostranstvu, na edukacijama, razmenama, različitim projektima. Inkluzija je za jedno bogato društvo. Znači, vi morate da imate obučene ljude, defektologe, lične pratioce, koji će to dete tamo sačekati u redovnoj školi i pomoći mu da se uspešno integriše. To kod nas nije slučaj. I mislim da je to jedna od velikih kočnica. A ono, evo, samo ću vam jednu kratku napraviti paralelu kako to funkcioniše kod nas, kako, na primjer, u Francuskoj. Mi sa njima imamo razvijenu saradnju. Škola naša za gluve, znači, školuje učenike od 3 do 23 godine, zanate i tako dalje, svi su tu na istom mestu. Sada se zakon promenio, pa mi sad nemamo gluve, nego mi moramo da primimo svako dete i sad je to veliko zamešateljstvo različitih hendikepa na jednom mestu. Mi treba da budemo dovoljno, da kažem, svesni i samosvesni da sami sebe edukujemo. Ima jedna dobra priča o čoveku koji je završio fakultet pa prodao pisaći sto. Tako da, mislim, ima puno ljudi, tako da kažem, u prenetom značenju koji su prodali svoj pisaći sto. Znači, mi moramo taj princip koji je došao sa zapada, long life learning ili celoživotno učenje, mora sada da bude primenjen kod nas, da kažem, 1000%. Znači, mi moramo sami sada, i defektolozi, i učitelji, i nastavnici, da krenemo sami da se edukujemo i da sami krenemo u susret problemu. Znate, da uspešno, da ne čekamo sada će na ministarstvo ili ne znam ko tu doći pa će nam nešto, mislim, da kažem, sipati u glavu. Jednostavno, to vreme je prošlo. Morate sami. I ovo hoću da vam kažem. Na zapadu je zaživela ta inkluzija. Znači, oni su zatvorili svoje specijalne škole. Ali te škole otvaraju vrata za sve probleme koje imaju roditelji sa decom, za logopedske vežbe, za rehabilitaciju i odatle jedan korpus defektologa odlazi i prati svako dete. Znači, to je sada sasvim promenilo funkciju i meni je jako bitno da sa svojim kolektivom, sa kolegama putujem i da vidimo šta nas čeka, da bi se na vreme pripremili, da nas opet nešto ne zatekne nespremne kao što to često biva kod nas. Da, a s druge strane, gluvo nema osoba mnogo puta. Da li u našem društvu dolazi do stigmatizacije? Da li imate iskustva da je ne baš dobro primljeno gluvo nema osoba? U narodu nemost ili bez govora je posljedica slušnog oštećenja. Znate, slušno oštećena osoba koja nema slušni aparat, koja nema tretman, ona ne govori. Ali na sreću to se promenilo. Sada imate puno tih slušnih aparata, imate ranu dobru rehabilitaciju i slušno oštećene osobe se uspešno integrišu u društvo. Ali naravno da ta stigma ostaje. Ne samo za slušno oštećenje, nego za sve, da kažem tako, hendikepe. Ja sam sada neki dan, znate, mi radimo u državnoj instituciji, ali nastojimo da svaku edukaciju, svaki seminar nevladinog sektora pratimo. Ili ipak, kako smo pričali, nevladin sektor je, da kažem, neka kontrola i civilnog sektora i na neki način, da kažem, i ovako nas tera da idemo bržim korakom napred, što sam neki dan čula od kolege da se mi brže update-ujemo. A u čemu se to, mislim, sastoji? Došla sam neki dan sa edukacije kako intervjuisati, odnosno anketirati osobu sa invaliditetom na temu stepena ostvarivanja ljudskih prava. Znači, sada je već metodologija tako razvijena da se prati veoma stručno i veoma analitički baš to što ste me pitali.
koliki je stepen ugroženosti ljudskih prava. Šta sve osobe sa invaliditetom, slepe, gluve, intelektualno ometene, naročito doživljavaju u svom okruženju. Bilo da se radi o porodici, čak u porodici imate omalovažavanje i loš tretman, bilo da se radi o širem, užem okruženju. Znači, priča je već zaista postala vrlo ozbiljna. I ja sam vrlo zadovoljna da s jedne strane mi kao državne institucije radimo na njihovoj rehabilitaciji, habilitaciji, vaspitanju i obrazovanju, a da sa druge strane nevladin sektor dosta radi na njihovom osnaživanju njihovih ličnosti. I to je jedna odlična kombinacija. Mi radimo, vrlo smo često uključeni, kažem, u projekte i makoliko to sada nama delovalo kao nešto što je vrlo strano i možda nešto što od čega nemate trenutno koristi. Znate, mi kad nemamo trenutnu korist, mi onda nećemo da ulažemo ni u šta. Ja vrlo ozbiljno razgovaram s mojim kolegama, sa roditeljima mojih štićenika, da je to jako dobra stvar. Znači, vi znate, nevladin sektor u našoj državi je iz određenih razloga stavljen nekada, da kažem, pojedinci na crnu listu. Nismo dovoljno uspeli da shvatimo, a možda su i pojedinci iz nevladinog sektora svojim činjenjem doprineli toj lošoj slici. Generalno, znači, mi imamo dosta upliva u njihov rad, vrlo smo zadovoljni i imamo dobru saradnju sa njim. Kaže, oni rade jednu nadgradnju. Mi radimo, znači, mi naučimo dete da bude dobar frizer, da bude dobar pekar, da stavi diplomu u džep i da dobije posao. I ja sam nekako lično najzadovoljnija kad vidim, javio mi se jedan moj učenik koji je završio pekarsku školu kod mene i on radi sada u Beču. U pekari, on je odličan, on zarađuje za život. Onda moji frizeri su otvorili neke svoje salone i onda kad imate taj feedback, vi znate da ste zaokružili proces i jako se osjećate dobro. Ali šta je sad sa njihovim ličnostima? Šta je sa poštovanjem njih kao osoba? Da li je njima omogućeno da uđu svuda? Da li mogu da uđu na pozorišnu predstavu? Da li mogu da budu, da kažem, ravnopravni članovi društva? Da li se njihova prava dovoljno poštuju? To je druga priča, to je nadgradnja i na tome sada moramo malo više da radimo. Da. S druge strane, u svetu uopšte psiholozi i sociolozi, a i vi tvrdite da prosto postoji epidemija autizma. Istraživanja koja istražuju autizam su relativno, da kažem, datiraju možda 40 ili 50 godina unazad. To i nije dovoljno, da kažem, vremena za neko ozbiljno rešenje problema. Ja sam sticajem okolnosti pre 17 godina na inicijativu roditelja iz Jagodine bila osnivač dnevnog boravka za decu obolelu od autizma. U Beogradu je tada bilo nekoliko takvih institucija i kolege iz Beograda su mi pomogle. Vi ste tada na prste jedne ruke mogli da nabrojite decu sa autizmom, sa tim poremećajem, znači gde dete jednostavno ima problema u svim sferama. U ponašanju, u emocijama, u socijalnoj sferi. Mislim, kako da vam kažem, jedan jako ozbiljan poremećaj, jedno stanje koje bez pravovremenog tretmana i bez prepoznavanja, bez rada, može da dovede do jako teških posljedica i po dete i po porodicu u kojoj dete živi. Tada je prevalenca, odnosno rasprostranjenost, bila jedno na 10.000 živorođene dece. Ja sam juče razgovarala sa koleginicom, jednim uvaženim psihologom iz Beograda, koja mi je rekla zadnji podatak, to je 1 na 50. Priča se zaista o epidemiji autističnog poremećaja. Mi stalno tragamo za uzrokom. Ja još jednom ponavljam, za uzrokom tragaju genetičari, lekari, psihijatri, mi defektolozi
lečimo posledice. Mi smo rehabilitatori. Ali naravno da moramo da budemo uključeni potpuno i da stalno budemo u toku sa najnovim naučnim istraživanjima. I tu lekarska preventiva potrebna? Znate šta, mi trenutno je otprilike nekih 40-ak uzroka ovako označeno kao potencijalni uzroci autizma. Kad kažemo uzrok, mi možda svi u sebi nosimo neku genetsku predispoziciju za određene bolesti i potreban je taj trigger, okidač da se nešto desi. Da li će to biti kandida ili vakcina ili ja već ne znam, 40 tih nekih faktora je sada trenutno u opticaju. Znači, jednostavno niko vam ne može do onako potpuno iskreno reći šta je naučno fundirano, ali mi imamo veliki problem. Puno je tu, znači, da kažem, teorija o nastanku autizma ima puno. Trenutno važeća je ta teorija da je to jedan genetski poremećaj, da je došlo do neke genetske mutacije, da se tačno ne zna šta, ali sve ide u prilog tome da će tih osoba biti sve više. Znači, sve više zagađenja, sve je više toksina u hrani, sve je više otuđenosti, sve je manje roditelja koji provode sa decom vreme u najranijem periodu, sve je više kompjutera, sve je više, kažem, Amerikanci su skoro počeli da nazivaju, pošto Americi jako izražen problem autizma, počeli da nazivaju kompjutere i televizore autističnim kutijama. Da. I da ih na taj način označavaju kao potencijalne uzročnike. Ono što mi imamo, to je veliki broj dece sa autizmom i sa, da kažemo, tom lepezom autističnog poremećaja, dece sa pervazivnim poremećima i nešto se mora preduzeti. Ja sam skoro čitala jedan članak gde kaže da je u Americi jako velika prevalenca, da oni jako mnogo para daju na izučavanje uzročnika autizma, ali, da kažem, ne zato što su oni mnogo humani, nego zato što njihov socijalni sistem to mnogo košta. Dakle, šta je primarnije za vas, stručnjake, defektologe, socijalni faktor ili genetski faktor? Šta tu preovladava uglavnom kod osobe sa izraženim autističnom osobom? Da vam kažem, mi lično posmatramo integralno i celovito. Znači, mi svoj pristup bilo kom detetu sa bilo kojim poremećajem baziramo na jednom timskom radu. Znači, gde učestvuje veliki tim, pa svako sa svog aspekta. Sociolozi sa svog, psiholozi sa svog, defektolozi sa svog, ali mi čekamo, znači, čekamo šta kaže genetika, šta kažu lekari, kad se sve to izdijagnostikuje i da nam se dete, mi onda radimo naše procedure i naše metode primenjujemo. Kažem, najlošiju prognozu za sada imamo sa decom koji imaju autizam. Ali to je priča koja je veoma, veoma složena i, kažem, ne znam zaista ko bi i u našoj državi bio kompetentan da na sva ta pitanja odgovori. Jean Delimeau u svom dvotomnom delu govori o strah na zapadu, govori o velikim poremećajima identiteta i mnogim bezizlaznim situacijama u koje su ulazili pojedinci i narodi i grupe i socijalni slojevi. Pomenili ste već onaj hieroglif, sin mi neće da ide u školu. Naš najpoznatiji dečiji... Iz Mesopotamije. Jeste, naš najpoznatiji dečiji psihijatar, profesor Svetomir Bojanin. Mislim, ja sam imala čast da radim i da budem u njegovom društvu. Pa mi tako kad počnemo da pričamo o problemima, pa danas je u školi katastrofa, deca neće da ide u školu, pa puno izostanaka, a ona zgleda, kaže, pa onda citira... Kaže, pa znate, kaže da je pisalo na onim pločicama sa klinastim pismom.
svedočenje nekog njihovog sveštenika koji kaže moj sin, taj i taj, neće da ide u školu, ima veliki problem sa njim. Tako da problem, mislim, nije tako skorašnji, nego je, od kad je sveta i veka, roditelji imaju sa decom. Ad homine memorijama, od kad ljudi pamte. Jasno. Ja lično imam običaj da kažem da je vaspitanje jedan od najtežih poslova. Da, vaš posao je suštinski hrišćanski posao. Potrebno je mnogo strpljenja, mnogo rada, da prosto onako majeutički, da upotrebim izraz Platonov, da se osvesti nešto u osobi koja je sa određenim poremećajem. Ja već kažem vam, 30 godina radim ovaj posao, ja sam logoped i surdoaudiolog i kad bi se bilo sa kim upoznala, znači tokom 30 godina, nije bila osoba koja mi je rekla pa kako, gde si to završila, kako možeš da radiš taj posao. Ja ga, kako da vam kažem, radim vrlo lagano, meni taj posao ne pada, teško vidim i puno ljudi sa kojima radim i sa kojima sarađujem isto takvo mišljenje imaju. Jednostavno, mislim da morate da budete predodređeni za ovaj posao. Ovaj posao ipak ne može da radi svako. Znači, o toj stručnosti, o metodološkom pristupu, tu ne bih, znači, jasno je da vi morate da budete dobro edukovani, da se permanentno, što kaže, ostručavate, da pratite. To, znači, je nešto što je opšte mesto i što ne bi trebali da pričamo o tome. Ali sam pristup, znači, vaš tamo vaše radno vreme ne traje 8 sati. Vi ste tamo dok treba. Vi ste tamo da prihvatite malo dete koje sa 3 godine dođe kod vas, jer ako ne bi došlo kod nas u školu i živelo tu, ne bi dobilo rehabilitaciju, jer njegovi roditelji žive negde u nekoj planini u istočnoj Srbiji. I to su prilično dramatične stvari. Znate, odvajanje rano od deteta, od roditelja. Sad se ide na to da svako mesto ima svoje rehabilitatore. Nije to tako lako, znate. Onda imate, uglavnom su u našoj školi i roditelji koji su lošeg materijalnog stanja. Naravno da veliki broj brakova kada se pojavi dete koji ima smetnju razvoju se razvodi. Znači, mi smo tu i psiholozi i psihoterapeuti i ljudi i prijatelji i neko ko će pružiti i da vam kažem u ovoj teškoj situaciji parče hleba. Da. Znate, mi imamo roditelje koji nemaju da što kaže, svoju mnogočlanu porodicu čime da hrane, pa kad dođe gladan, a ti mu pričaš o tome šta treba da radi sa svojim detetom i gde ga... To su vrlo teške i dramatične situacije. Onda kod roditelja gde vi morate da mu otvoreno kažete da je stanje njegovog deteta teško i da će to stanje potrajati, da vi morate njemu da kažete da on mora da spasi sebe i svoje zdravo dete. To ni malo nisu jednostavne stvari. Ali u svakom slučaju morate da budete otvoreni, iskreni. Oni to prepoznaju u vama i da od tih, da kažem, ljudi koji imaju probleme, napravite svoje saradnike, svoje prijatelje. Tako da to nije posao kao svaki drugi. Znate, da ste vi došli, ja nikad ne znam kako će početi moj radni dan, nikako će se završiti. Mi imamo u školi i dom sa 70 bolesne dece koji su fizički bolesni, koji su u pubertetu, na primjer, osvestili u svojim glavama i dušama da su različiti od drugih, koji pate. I jednostavno, lepo ste rekli, to je baš jedan, da kažem, hrišćanski, jedan sveštenički posao, ako tako mogu da se izrazim. A šta je najbitnije razviti kod njih? Da li ostaje trajna solidarnost? Ostaju oni đački dani i sećanja? Sve to. Ja sam vam već na početku emisije rekla da mi kao i sve škole u Srbiji imamo decu sa različitim vrstom hendikepa i različitih hronološki uzrasti i tako dalje. Ali vi to ne možete da verujete kakva solidarnost vlada među njima. Koliko oni jedni drugima pomažu. Da je to prosto neverovatno.
Ali bez obzira na to, mi i naše učenike, da kažem korisnike, ili stalno integrišemo i vodimo. Vrlo smo često u inostranstvu. Oni vole da se druže sa ljudima koji su iz drugih država, iz drugih škola, tako. Vrlo su radoznali. Onda sad kroz scenski pokret, kroz dramu, mi njih oslobađamo te njihove napetosti, pa da vidite njihovu radost kad su napunili dom omladine sa svojom predstavom. A u toj predstavi su uz pomoć muzičkih pedagoga koji su školovani u Nemačkoj, naših prijatelji iz Zrenjanina, tu su prikazali život i teškoće života jednog slušno oštećenog, jedne slušno oštećene osobe. A oni su sa tom predstavom digli Doma omladine na noge. Rastužili su celu Jagodinu da se tri puta predstavu izvodili, gde su svi koji su videli rekli da to treba da postane nešto što svako dete treba da vidi i da osvesti o sebi kakvu nepravdu vrši ako se podsmeva drugu koji ima neki poremećaj. A takođe sada mogu da se pohvalim da ćemo biti gosti u Trstu, izvodit ćemo našu predstavu, a domaćini će nam biti naš konzulat i Srpska pravoslavna crkva u Trstu. A sledećeg meseca mi tu, naravno, nije kraj. Mi sledećeg meseca nastupamo, znači, u Trstu, pa posle idemo u Rumuniju, gde ćemo isto u Temišvaru biti gosti naše crkve i dijaspore u Temišvaru. Hoću da vam kažem šta je potrebno. Potrebno je da ga osnažite, da mu date kompetencije, da on shvati da je jednako vredan kao i svi ostali ljudi. Da mu na taj način ulijete samopouzdanje i da ga eto tako spremnog pustite u život kao kad ptica izleti iz gnezda. To je najbitnije. Morate da osetite svaki trenutak, morate da osetite kako on diše, morate da mu se posvetite i da znate kad ćete da ga osnažite, kad ćete da ga pridržite, a kad ćete da ga pustite da sam korača. Kada ste dobili Svetosavsku nagradu? Da, Svetosavsku nagradu. Ja sada godine slabo pamtim, dobili smo Svetosavsku nagradu i to na jedan malo čudan i neobičan način. Nama ta nagrada jako mnogo znači. Mi se te godine, znate, obično bude konkurs za Svetosavsku nagradu. Mi smo naučili, imamo mnogo posla. I mi stalno radimo i nemamo vremena za tako, te stvari. Advertising, konkursi, to nam nije bila jača strana, mislim da to bilo pre 7-8 godina. Međutim, znate, postoje ministri koji se bave ozbiljno oblašću za koju su se opredelili i naš pomoćnik ministra je imao običaj da obilazi škole i domove, ali ne najavljen, što mislim i nije bilo loše. I on je, da kažem, pred novu godinu banuo kod nas u školu i mi smo baš tada sa decom popodne, znate, jako je teško provoditi slobodno vreme sa decom, ako to već nije njihova kuća. I mi uvek na to stavljamo, bacamo akcenat kako da im osmislimo, da to nekako približimo, da im to bude atmosfera. Mi smo pekli neke medenjake pred Novu godinu, kiti ili jerke, tako dalje. I kad je on ušao, mi ga nismo ni primetili, jer smo jako bili sa decom u poslu. Taj moment je prelomio da je on, mimo tog konkursa i svega, nominovao nas i mi smo bez ikakvih problema dobili Svetosavsku nagradu, kojom se jako ponosimo. Jer Svetosavska nagrada nije, eto tako, mi smo nešto pisali, pa smo dobili, pa smo navodili što smo radili, nego je baš kruna svega onog što smo mi ovako investirali u naše korisnike i u nas. Da, hvala vam, Dragana. Bio je razgovor sa defektologom Draganom Kovačević. Hvala vam Hvala i vama. Na razgovoru i na...